petak, popodne, lepo vreme, evo svi smo napolju. A ti nam, molim te, reci nešto više o svom angažmanu i o tome što u stvari radi omladinski Crveni krst. Pa moj angažman počeo je pre 8 godina ovde u Crvenom krstu Palilula, gde sam se uglavnom bavio, da kažem, prvom oblasti koja se zove prva pomoć. Crveni krst Palilula je jedna od najuspešnijih opština u ovoj oblasti. Znači, mi smo višestruki šampioni Evrope u pružanju prve pomoći. Pored toga bavimo se i ostalim aktivnostima kao što su dobrovoljno davalaštvo krvi, promocija humanih vrednosti i još mnogo toga. Crveni krst Palilula broji oko 80 volontera trenutno, dakle, u okviru naše omladinske... Misliš na omladinsku terensku jedinicu? I to su sve otprilike volonteri koji su tu dugo godina. Interesantno je da ne postoji neko određeno starosno ograničenje za angažman u okviru omladinske terenske jedinice. Starosno ograničenje u okviru omladinske terenske jedinice ne postoji. Kogod želi da bude volonter, može da bude to dokle god on želi. A reci mi, molim te, videli smo ovde mnoge pehare. Koji je, recimo, lično tebi najdraži? Meni lično najdraži. To je sa državnog prvenstva 2011. godine, kada je moja ekipa lično prošla na evropsko prvenstvo u Irsku. Bili ste u Irskoj? Da. U kom gradu? U Dundalku. Je li bio neko od vas sa njim? Oni se trenutno spremaju kako bi oni mogli da odu na evropsko prvenstvo u Pariz sledećeg godine. A jesu bile devojke negde u stranstvu, jeste putovale negde možda vi? Nadamo se da ćemo sledećeg godine. Dobro, i ako već odete, onda obavezno da osvojite neku nagradu. A ove devojke što sede okolo nas, ima neka koja bi možda izdvojio sa svojim pregalaštom i radom ili sve onako dobro? Jedna se izdvoja. Jedna se izdvoja po lepoti ili po radu? Po svem. Dobro, pa reci mi sad zašto se izdvoja. Pa izdvoja se svojim radom pre svega, po lepoti, zbog toga što je moja devojka. Evo, gledalci, dragi, imamo i živu ovde sa Crvenog krsta omladinske sekcije. Devojke, molim vas da nam se predstavite. Ja sam Nikolina. Ja sam Marija. Ja sam Marija. Aleksandra. Znači, dve Marije, Nikolina i Aleksandra. Fantastično. Tu je jedan momak i sad će onda nam se predstaviti. Mihajlo. Mihajlo, ti si ovako sam devojkama ovde redovno ili... Da. Nikolina, reci mi, molim te, koliko su teški ovi ruksaci? Pa imaju nekih 5 kilo, ja mislim. Možda ima i više. Sve zavisi koliko ima materijala. A šta je konkretno u njima? Pa, uglavnom imamo ćebiće, šatorska krila, marame, gaze, kompresivne đevreke i ono što nam je inače potrebno za prvu pomoć. Možemo da ubacimo još neke stvari, tipa novine, jastuke, dukseve i to. A izvini, a šta je to kompresivni đevrek? I to se postavlja na rane da bi se bolje zaustavilo krvarenje i onda to samo fiksira i vrši dodatni pritisak na ranu i onda se poboljšava previjenje. Reci mi, molim te, je li ovo isključivo vaša oprema ili si to i daje nekom? Isključivo naša, samo mi koristimo, samo naša terenska jedinica. I ovo koristi kad idete na teren bilo gde ili u svakoj prilici ili u nekim specijalnim prilikama? Uglavnom koristimo ovde kod nas i za takmičanja, a imamo posebne torbice što se koriste za slučajeve koji su malo kao onako opasniji to. Vama recimo teško kad idete u akciju na teren pa nosite ovoliki ruksak? Pa nije teško, kad imate želju i nadu da nekome pomognete, onda ništa nije teško. Pa kad si ti recimo zadnji put koristila ovaj ruksak i stvari iz njega? Pa mi koristimo tokom priprema svaki dan, baš ove nedelje svaki dan imamo pripreme i koristimo. A posljednji put kad smo bili na terenu, to je bilo kad smo ovde dežurili za Obrenovac. Onda smo ih spremali, ali nismo imali potrebe da izlazimo na teren, pošto smo mi još mlađi, izlazili su stariji na teren. A koji je bio vaš konkretan angažman sad kada su se desile ove poplave? Pa uglavnom dežurstva u tim centrima kao što je na primjer PIM u Krnjači ili ovde u Hali Pionir. Mi smo tu delili hranu i humanitarnu pomoć za ugrožene u poplavama i tako dežurali smo ovde kako smo ljudima koji su dolazili iz Obrenovca delili isto pomoć pošto je ovde bila takođe magacin naše krsta.
A reci mi, molim te, koliko vi otprilike dnevno provodite ovde? Pošto vidim da je ovde stvarno neka lepa atmosfera, ovako i lepo je druženje, svi su opušteni, čuje se graja. Sad tokom priprema mnogo češće provodim ovde vreme, do po 5 sati. Tako uglavnom, mislim, možemo mi da dođemo kad hoćemo, pošto ovo je kao naše mesto. Ovom otprilike dođe kao vaša druga kuća? Da, tako nešto. Najbolje je tokom letnjeg raspusta, tad provodimo vreme, ne znam da li sam kući uopšte, po ceo dan smo tu. Evo, ja sam čuo da niko od vas nikad u životu ni izašao ni u jedan kafić, da samo ovde izlazite, eventualno ovde popijete neko piće, ali to tako? Naravno, uglavnom ovde izlazimo jer i posle priprema ostajemo ovde jer je druženje savršeno, imamo dobre prijatelje ovde i tako da nam je baš lijepo. Pa vi imate fantastičan posao. Em što se lepo družite, em pomažete drugima. Samo za naše gledalce još jedno pitanje koje mislim da će im biti interesantno. Reci mi, molim te, koliko ti godina? 16. 18. 16. 18. 16. I evo, ja sam mislio samo da si ti malo stariji i mislio sam da je ona malo starija. Ali evo, dragi gledalci, vidite, to je naša mlada ekipa sa kojom smo ponosni. Marija je trenutno otišla nešto samo na par minuta, a zato je tu Nikolina koju ću da pitam, kako primete nove članove, koji uslovi postoje da bi i oni postali volonteri, pojasni nam to malo. Ko hoće da dođe ovde da bi postao volonter, može samo da se opredeli šta bi hteo, pošto ima dosta stvari ovde da se radi. Ako hoće se prema za prvu pomoć, onda mora da krene od najmanjeg stupnja, to je spadak, ako je još mlađi od toga, onda ide u petlići i onda tako ide ka stupnjevima. A reci mi, Aleksandra, molim te, petlići, koliko godina imaju? To su deca od prvog do četvrtog razreda osnovne škole i oni se spremaju isto kao i mi za takmičenje. Imaju, da kažemo, tu svoju starosnu grupu, takmiče se sa svojim vršnjacima i dobijaju nagradice, pehare i tako. A reci mi samo, molim te, jednu stvar, jel si se ti sa Milijašem upoznala ovde ili ste se upoznali pre toga da si ovo sad samo još zbližilo? Upoznali smo se ovdje. Jao, fantastično. Baš lepo. E, tebe moram da pitam, pošto naš kameraman Johnny insistira na to. Kako su druženje na tim vašim zajedničkim putovanjima i kad imate takmičenje, kad idete na teren i tako dalje? Pa mi uglavnom stalno, svake godine u toku leta imamo kampove. Mi odlazimo da vežbamo ovu prvu pomoć, ali tamo je naravno veliko druženje, jer uglavnom odradimo taj radni deo, odnosno pripreme, tokom dana. Onda večer provodimo u druženju koje su fantastično, tu neka pesma, priče, zezanje i tako razne. Čekaj, jel recimo svirate pesmu uz logorsku vatru ili to je na nekoj pozornici, kako već to ide kod vas? Svi gde odemo, uglavnom je pored reke uz gitaru. Marija, što želiš da poručiš potencijalnim zainteresovanim momcima i djevojkama koji mogu evo sutra da dođu i da postanu volonteri kao što ste vi? Pa prvenstveno ovde mogu da dođu, bi se družili, da steknu dobre prijatelje koji će im ostati ceo život, jer ovde uglavnom ljudi koji su došli isto mladi kao mi, postajali su dugi niz godina ovde, a sada su neki od njih postali i kumovi i tako su se s jedne strane orodili. Prvenstveno mogu da steknu prijatelje, mogu da steknu znanje, kako trebaju da se ponašaju u životu i stvarno je prvenstveno druženje najbolje i to je to. Pa otprilike, ako bi mogli da studiramo, postaće zreli ljudi, brži način, ali u jednoj mnogo lepoj atmosferi i u mnogo lepom ambijentu. Naravno, i evo da kažemo samo gdje se nalazimo, da dođu u ulicu Bulevar Despot Stefana 128G, to je kućica kod Pančevačkog mosta. Jel mogu ja sad vas da zamolim da nam pokažete jedan primjer pruženja prve pomoći? Je vam treba neka priprema ili ćemo to sad brzo? Samo da se ono špijete mrtvo. Okej, idemo.